Po običaju, gospodine Ćiriću, oko vas gomile hartije, pogotovo ovoga puta u susednoj kancelariji, tamo gde sam malo čas mogao da zabeležim ono što mogu da vide naši posetioci portala, preko 1000 predmeta. Da li je sve to obrađeno i kako je to taj rad protekao ovih dana, ovih nedelja zapravo, i da li je sve spremno da se dostavi Fondu solidarnosti Republike Srbije kako bi radnici mogli da naplate svoja potraživanja? Kao što ste i rekli, preko 1000 zahteva, odnosno predmeta je obrađeno i sve je to završeno. U dogovoru sa direktorom Fonda solidarnosti, mi ćemo sa punomoćnikom, odnosno predsednikom sindikalne organizacije AHMUR-a, 1. maj Zoranom Živkovićem, sve zahteve predati lično Fondu solidarnosti. Imaćemo podatke otprilike kada se planira fond, kada fond planira upravni odbor i kada možemo očekivati isplatu 9 minimalnih zarada. Ja ovoga puta neću licitirati, po prirodi sam takav čovek da ne volim da lažem. Ono što nam bude direktor rekao, mi ćemo to preko vašeg radija preneti svim radnicima koji su konkurisali kod Fonda solidarnosti za isplatu 9 minimalnih zarada. Ako neko eventualno nije prijavio svoje potraživanja, šta u tom slučaju? Da li ima mogućnosti sada? Ako neko nije prijavio potraživanja svoja i nije priznato od strane Privrednog suda, evo, zadnji rok je za prijavu petak, znači 22. januar, i onda će svi radnici koji nisu prijavili svoja potraživanja na dopunskom ročištu Privredni sud naknadno priznati njihova potraživanja i mi ćemo za njih obraditi zahteve i poslati poštom Fondu solidarnosti.